tak imat ćeš ti loptu prvi. Nadam se da je to tako. Sad nemaš izlike. Makar da me možeš pobjeti loga. Šta je smiješno? Gdje si otiš? Evo. Prelaš se. Šta? Jebem ti staminu da ti jebem. Da, da si da, trebao sam dobiti tribal. Moj ode kroz drugu stranu. Ono. Da, da. Ovo nisam uopće htio raditi. Daj, nemoj mi to raditi. E, ako ovo uđe? Isus! Ne. Ne. A to je. Ne. A daj. Ja stisnem kocku ono da drugom smjer. Ja ne mogu jer ovo. Igramo best of 3. Zašto mi stoji na mjestu, puši kurac. Da, ajde molim te uđi. Isuse, da se dobije sad rebound. Pa moram ti pustiti nož. Ne! Best of 3, best of 3, best of 3, best of 3. Ne mogu ja još drugo igrat, neću izbaviti. Best of 3. Ne, izbacujete u 50, nema loga. Pa tad, ne znam koliko sad sati. Čekaj da video kako se jeba mene. Ne. Sve paši. Latency. Dobi prvi put loptu, ja mu jadan pustim, on ode autobounds, ko noob najveći. Ok, zabio si tricu, fadeaway tricu, onda sam moj otišao drugu stranu kad je trebao rebound uzet, onda se zabio ajde, prekom... Ajde, pustit ću ti, ajde. Ne, nećemo pucaj, sad tako, pucaj, ne. Pucaj. Ne. U čemu je problem, ne znam. U mom liku je problem. Jesi bijesan. Daj, šta je ovo? Gle kako moj stane, iš kako sam loš na obrani, to nije normalno. Znači ti odeš u jednu stranu, promijeniš stranu i moj stane, doslovno. Ne mogu, moram, ako držim ruku, ništa ne događa. Da, normalno. Čuje pot. Daj mi bodove za to. I tu će me izbacit sada.
Daj, mu uzmi loptu, ej. Ajme, majko, kakav mu je spor. Daj, čekaj da stamine dobijem, jebote. Doj, hvala, mogu. Reći vam da sam te pustio, ali jebe ga ispod, izašao sam van. Pucaj, ajde. Pucat ću, Isuse, da, nisam ja te sreću da slučajno uđu. Bam! Da, šta ja, jel, šta ja glumim dole, ono. Kaspera, bo. I ruke i noge su ti prošle kroz mene. Ne, i ribam ćeš uzeti normalno, da. Uzmi. To je to. Moram poen dobit, bog te. Hoš tricu zabiti. Hajde zabi tricu. Hajde zabi tricu. Doslovno ne mogu. Ne, Hajde zabi stani me tricu. sad više. Kako da zovem tricu? Pa eto Gledaj pa... ovo. Šta Ajme, cold gledaj sam. je... Jesam ja cold? Jesam ja ozbiljno cold? Ma da. Daj to uđemo. Želim da baš budeš dva puta bez poena, ali jevi ga. A barem Nemam tricu više. počeo sam zabi. O jeba, zašto on ide na tebe preloži? Nemam stamine, ajme. Ajde, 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 evo te. Isuse, ne mogu tricu pojeti, ovo je uklet, ovo je uklet, to je... Eto, ajde, puštati. Da, puštaš mi vraga. Sam Ajde, sto pa ne želim puštaš. da baš bude dva puta. Da, Mislim da ti ne sam ti bis... rekao da Ali, želiš, je. pa nisam rekao da želim, nego ne želim baš da bude kak se zove. Konačno, je. Jer ti sad možeš igrat za pravo, hoćeš. Mislim da sam te dva puta dobio bez pojena da ne bi došao više na plejku. Ajde, pucaj. Sad comeback. Želim te baš totalno osramotit, ko zna da bi ti mogao spavat noću, jebote. Šta? Znači, tvoj lik je upravo... Da, jel da. Koliko ti stamine imaš, jebote? Nemam. Aha, skužio sam kako treba. Sad si tek skužio, dok se ja zajebavam već do pol sata, evo. Uđi. Može se bar odbiti na drugu stranu, ne interesuje. Pa koji ti je kurace? A? Koji ti je kurac? Šta, tu me disrespektaš, nije mi se ubacio. Znači, ovo je tvoj, na koliko on zauzme prostora, kako se zove, kad ga napada, znači, nevjerojatno je. Okej, igramo ovo još. A? Igramo još, best of five. Ajde, dok ne izbaci, možemo igrat. Halo, brzo. Sad ti imaš loptu, prvo. Šta ja možem, 9 minuta, pa jebi ga. Koliko smo odigrali? 3. Samo poslije ćete izbaciti vodi 4-19-0, ja ću ti izbaciti. Ovo je prva dva gima ako da se nisu dogodili ovakve. Mislim, Znači, nikad nemoj... nismo ovo igrali. Pa ne znam, ono drugačije YouTube može reći.
znaš ti koliko se meni ovo ne da. I ovaj, daj, molim. Ne. A, nemoj mi. I šta da radim? Evo, a šta još više trebam? Šta si nervosan, bok? Šta se naroda? Pa vidim da se tu krećeš. Hoće ti se opet odbiti? Pa dobro, daj. Još jedan put. Daj, to je sad više ne... Isus. Dosta mi je fere. Veli ovo prespješno je. Sad se unabudio. Normalno. Sad je, znoji se, znoji se. Sad je gotovo, je. Ne. Evo. Neće ja niko disrespektat ovako. Šta si ti ja napravio da te disrespekta? Ne bi slučajno drugu stranu se odbilo. Ne, tebi u ruke, evo je četvrti put, doslovno već, doslovno se tebi u ruke odbio. Kako si ga zaklizao. Gledaj, a šta da radi, znači ti imaš 6 rebounda, koliko imaš rebounda? 6, evo. Šta da radim? Ja, 7. Da. Ti mene guraš van. Loptu, ej. Ajde, hvala ti. Gle, Ajme, majko. Aj, sada se smita. Daj, molim ti, izgubio si dva puta, fakat mi se ne da više igrate. Da. Čuj, šta slidi? Daj, uđi. A daj, nema mjesta od koša, fulak. A najbolje me on, čim napraviti kad... Znači, ja idem, ja muvam gljivicu, jednu stranu moj ništa ne radi, ono, pred tobom skila. Ujebate, di si otišao? Pa šta da radim, bok, ako ne skočim, zabiš sigurno, ako skočim, onda možda ne zabiš. Da, eto sad zabi. Ej. Evo sad ću te krenut vidjeti, on će te izbaciti internet. Gleda, nećeš me čuvat na šutu, okej. Okay. Okej. Ajde. Svaka daj, čast. Još nisam zelenu pogodio. Znači koliko je ti ovo je četvrta negdje vaj dopu, nisam te ni čuo ništa, ti ne možeš pogoditi. Ne mogu zelenu pogoditi. Da, znači, ali ti znači, držiš R2 i samo prolazi. Da, doslovno ništa ne traži drugo. Ovo je tužno bolje. O jebote, jesi otišao. Da, samo ja zgubim ovaj aim, ovaj assist, da, samo nestane. I ti odletiš, je, na doslovno. Ne, ajde, uđi. Ne, sad ću zaći. Bože, ovo je drag. Najgore što sam ja igrao.
Jesi dobro, a? Ja nisam Šta se dobro. dogodilo? Gdje je taj ponos Zala. nestao? Umarac. Jel ima neki